Koliko je, recimo, dobro da danas odslušamo jedno pola sata dobru, kvalitetnu, klasičnu muziku? Pa nema dileme, i najprimitivnija društva su znala da je muzika začin života. Prosto ljudskom duhu i telu prije muzika. Naravno, različite su muzike. Možda nas dve volimo klasičnu i prije nam, ali ja se ne bi na tome zadržala. Prosto mislim da su i druge muzike možda odmor za nekoga. Lično i moj izbor bi bila klasična muzika. Hvala vam na gostovanju u emisiji, a u tom duhu su i naše gošće Vanjuška Martinović i Sonja Kalajić. Vi ste šik, šok, barok. Vi inače predajete u muzičkoj školi Stanković, ali da. Zašto šik, šok, barok? Reč je o pokušaju da se klasična muzika predstavi široj javnosti u jednom novom ruhu sa elementima pozorišta, performansa i na taj način da se osveži već, da kažemo, previše iskorišćena i možda već otrcana forma klasičnih koncerta u kojima jel, publika nema toliko prilike da se neposredno uključuje sa umetnicima, sa sviračima u celu umetničku atmosferu. Prvo ljudi onako budu malo zapanjeni kad to sve počne jer očekuju svi ozbiljan koncert pošto nigde u najavi ne piše šta je. E onda kad vide i kad malo osete tu atmosferu i mislim i kroz tu našu glumu i kroz taj ceo performans, opuste se i zaista su odlične reakcije. Naročito nam je drago što se sve mnogo, mnogo dopada mlađe populacije, mislim na one osnovne škole, na decu tog uzrasta. A otkuda testera? Violinu, razumem. Da, pa eto, silom prilika sam se obrala u Argentini. Htela sam tamo da se u Buenos Airesu usavršavam iz oblasti muziciranja, tango muzike, komponovanja i aranžiranja. Svirala sam u dva ovako renomirana sastava, kako tango, tako i klasičnu muziku. I eto, slučajnost je bila da je moj najbolji prijatelj, Gonzalo Bras, inače klarinetista i sastava, jednog od ta dva sastava, bio prijatelj Rodriga Guerre. Rodrigo Guerra je u Argentini, u Buenosu, već renomirani umetnik, poznati testeraš, jel? I uspela sam da je to savladam sviranje na tom instrumentu koji je ovde više poznat kao alatka, jel? I moram da priznam da nije bilo pedagoge Dejana Mihajlovića, dakle mog profesora sa Muzičke akademije u Beogradu, teško da bi ja mogla da budem i tako dobra testerašica.